Ne mogu da kažem, to su određeni prvo klubovi za pritisak, to je najniža lestvica. Dakle, imamo neki klub koji je lobby grupa, lobby klub, koji jednostavno počinje da radi za dobrobit tog malog broja ljudi u interesu svih njih zajedno ili nekakvih pojedinaca, ali svako će dobiti parče nekog dela kolača. I onda imamo stvaranje nekakvih globalnih društva kao što je trilateralna komisija. Dakle, taj neki East-West Bridge kod nas ili ta neka trilaterala, bilaterala i nekakve grupe koje služe za odlučivanje oko takvih suštinski važnih strateških stvari kada je u pitanju čovečanstvo. I onda imamo šarade, koje su zapravo sastanak u Davosu, onda ne znam, te neke sastanak G20, G8 i slično. To se već njima da šta oni treba da urade, šta treba da proklamuju